Ja mislim da su benčići mali benčevi, znaš ono, mali benčevi, oni u džimu, kužiš. I onda, i baca benčiće, da. Stari moj vidi ga, lik je slab, gledao, nema prsa. Evo mu jedan benč. Ne vre benčat, ono, 2 plejta. Evo ti benčić, jedan, daj. Malo trenka i buraz. Apsolutno nismo saznali šta su benčići, tako da molimo vas da napišete u komentar ako vi znate šta su benčići. Hvala. Učenik želi da mu se kupe duhanski proizvodi na ekskurziji. Misliš da je učenik bio maloljetan ili... Pa ja mislim da je bio maloljetan. A šta bi ti napravila da tebe neko pita da kupiš duhanske proizvode učenik? Ne bi mu kupila duhanske proizvode. Recimo da ti imaš duhanske proizvode i da te pita da mu daš jedan. Ne podržavamo pušenje. Zdrav život, yes! Tako je, tebe gledamo. A pobjednička provala ovaj put je... Čekaj. Ne. A pobjednička provala ovaj put je... Čestitamo, javit ćemo ti se da preuzmeš svoj besplatan paket priprema ili instrukcija. Ako ti imaš nekakvu cool provalu koju bih htio da svi vide, pošalji nam u inbox, na mail, sve ćemo prihvatiti.